U toku večeri bila su aktuelna pitanja gledalaca, te voditelj Milan Milošević sve nedoumice publike delio s ukućanima elite. Na red je došlo i pitanje za Lazara Čolića Zolu, te se dicalo Delićeve. Međutim, to pitanje je otvorilo Pandorinu kutiju kad je u pitanju njen odnos sa Radomirom Marinkovićem Takijem. Kako komentarišeš to što je Zola rekao Miljani da ga svaki put kada te pogleda, ti ga pogledaš? Glasilo je pitanje. Komentarišem da je laž i bacanje rovca. Još jedna laž u nizu, rekla je Teodora. Večeras izgleda gledaoci lažu sve, rekao je voditelj. Vidjet ćemo sutra, rekao je bebica. Miljana mene konstantno ispituje za razne devojke. Može biti Teodora, mogu biti neke druge slobodne devojke. A večeras se desila jedna situacija gdje mi je Miljana prebacila kako Teodora gleda u mene. Čak i neki drugi ljudi mogu to potvrditi, rekao je Zola. Da, sedeli smo tu i ja sam mu rekla da je pogleda jer gleda u nas. To je istina, rekla je Miljana. Neću da se pravdam i to je to, rekla je Teodora. Tamara, zašto si prenela Mileni kako je Teodora Delić ponela dve Takijeve majice za sobom u reality? Glasilo je pitanje, jer su mi želeli vidjeti leđa. Nenad je rekao da sam folirant i da jedva čeka da mi maše na izlasku. Teodora je u pušionici rekla da preduboko ušla u ovaj odnos i da ne zna kako da se izvuče sada, odgovorila je Tamara. Ona je unela dve majice sa slikama sa Takijem i tražila je kako da ih sakrije, rekla je Milena. Nikada nisam bila sa Takijem u ljubavnom odnosu, rekla je Teodora. Ja sam vidjela slike na kojima se ljubi i prisni su, kao i slike u tangama u njegovom telefonu. Taki ima tvoje nage fotografije u telefonu, rekla je Žana. Mnogi su mislili da ću ja napasti Teodoru kada uđem. Ona je po meni skroz okej i Taki nikada nije rekao ružnu reč za nju, rekla je Maja. Ja ne vjerujem da je ona bila sa Takijem, rekao je bebica.